Radio sam u velikoj fabrici Ivo Lola Ribar u Železniku. Tu sam 1952. godine upoznao svog kolegu, pokojnog Dobrosava Radovanovića Kikca, pošto je bio veliki igrač, perfekcionista, dobar čovjek, dobra duša. Onda je društvo odlučilo da ponese njegovo ime. Ja sam bio umetnički rukovodilac, igrač, solo pevač i voditelj programa. Meni se veoma dopada i radujem se da je društvo ostalo 50 punih godina. Ja sam Đorđa Vekerlin, član sam u Kikcu od 1969. Napustila ga nikad nisam. Doveo me u Kikac moj muž, Švicarac. To je bila i domovina ujedno, to je bila i ona moja želja za plesom. Sretno me čini da ovo društvo postoji, da još uvek radi, da dobro radi. Mislim da to jako puno govori da smo mi ovde nakon 30 godina zaplesali kao da nije bilo tih 30 godina prestanka i tako dalje. Ja se zovem Kruna Brodnik, inače sam rođen iz Sarajlija. U Švajcarsku sam došao 69. godine. I bio sam u Kikcu od negdje od 72. 3. Ja sam bio uglavnom korepetitor i pratio sam pjevače. Problem je uvijek bio kod pjevača. Mi nismo nikad imali tako baš vrsni pjevači. A inače su bili jako dobri drugari, ljudi. To je bilo tako druženje, pravo druženje na starački način, što kažu. Ja sam Vančo Trajanov. Rođen sam u Makedoniji, u Strumici. Ja sam došao 79. 80. godine ovde u Švajcarsku i posle mjesec dana sam stupio u to društvo. Počeo sam da radim sa društvom negde od 86. 7. godine koje sam preuzeo i radio sam do 90. 91. Meni je jako drago da ovo društvo i dan danas postoji, znači da radi svaki dan, nije izostalo, znači ni jedan puta da ne radi neke godine. Ja sam Snežana Funkhauser-Bajić, igrala sam u Kikcu od 1977. do 1986. godine. U svoje lično ime mogu da kažem da je to bilo jedno jako lepo vreme. Nije samo bilo nešto da je obaveza, nego je nešto što smo rado radili. Iako je to bio i posao i trud, jel tako, uložiti tu koreografiju, naučiti na nastupima. Smo uvek želeli da bude što bolje, da to sve funkcioniše. Ja sam Nebojša Stevanović, član Kikca sam bio od 1980. do 1990. Probe su većinom bili vikendom, znači uveče, tako da smo to mogli lepo da uskladimo, znači sa obavezama i probe i putovanja normalno. Kad smo skupa, onda smo kao da smo u domovi našoj, u Srbiji, Jugoslaviji, ona bila i to, tako dalje, znači kao kod svoje kuće, bukvalno, kao naša jedna familija i tako. Moji roditelji su isto bili aktivni u Kikcu, moj tata bio tada blagajnik i moja mama isto tu pomagala u organizaciji. Kikac za mene značilo uvek veselje, dobro društvo, dobri prijatelji i uvek je bilo za mene uživanje. Vesna Miljojković, počela sam tako 80. godina, 85. tako otprilike. I bila je to tako 8 do 10 godina. Moje ime je Milan Gajić, došao sam 90. godine, a član sam od 1990. do 1997. bio. Kad sam ja došao 90. godina, bilo je jako lepo društvo, onda je bila ta neka stara Jugoslavija, da kažemo, iz različitih krajeva republika. Moj otac me je svakog vikenda vozio i tako, kao mali, što i ja danas činim sa svoju decu i ne žalim, što kažu, i uživam u tome. Ja sam Miodrag Aničić, zvani Uča, pošto sam prosvetni radnik. Bio sam od početka, od 1968. kad smo osnovali društvo i posle još jedno 10 godina sam ja tu igrao. Onda sam prešao u orkestar, svirao sam kontrabas, cilj
da pričamo svoj jezik, svoju kulturu, da ne zaboravljamo, da se družimo. U stvari smo bili Jugoslavija u malom. Ja sam član Kikca od rođenja, jer su moji roditelji bili u prvoj generaciji. Moj tata je bio kulturni umetnički voditelj. Moja mama aktivna igračica. Tako kad sam se ja rodila, oni su bili aktivni igrači i pevači. I ja sam uvek bila uz njih. Meni je folklor uvek puno značio. Ja sam živela za folklor. Meni je ime Jessica Vesna Lanz, rođena Lazić. Goran Delić, došao sam 90. godine u društvo i tu smo bili tako jednih dobrih 4-5 godina, ako ne i 6 zajedno. Dragocen deo života koji sam proveo tamo. Velika hrana za dušu. Moje ime je Andrijana Makević, ja sam u Kikcu od svoje 10. godine i jako sam srećna da sam još uvek ovde i naravno da su i moja deca isto u Kikcu i da igraju i da dalje gaje tu našu tradiciju. Jako mi je drago da smo se sad ponovo opet svi našli ovde i da ponovo proslavimo svi zajedno tih 50 godina. Pa u ono vreme je značilo mnogo. Jedino to što je vezalo tradiciju i kulturu srpskog naroda. Onda jugoslovenskog naroda, posle toga srpskog naroda. Mi, ako se rasturila ta Jugoslavija, mi nismo dozvolili da se društvo rasturi. Drugarstva su stečena ovdena, radilo se, ja sam bio od 1994. do 2002. baš onako aktivan. Nikad nisam igrao, bio sam harmonikaš u ovom društvu, znači uvek sam svirao. Evo sad malo pod stare dane sam malo harmoniku ostavio na stranu i počeo je to malo da rekreativno da igram. Pa u Kikcu sam jedno 10 godina, kako se meni čini, kako su moja deca došla ovde da igraju i ja sam se s njima preselio to. Radost, sreću, drugarstvo, jednostavno našu kulturu održavamo. Tu decu koju dovodimo ovde, znamo gde smo ih doveli. Jednostavno nauče odakle su im koreni, odakle im je poreklo. Ja sam Miodrag Lukić, inače živim u Soloturn, igram sa grupom veterana, kod njih sam umetnički rukovodilac. Ja sam Rade Đorđević iz Listala, u Kikcu sam počeo da igram 1979. godine u septembru, tako da će sledeće godine biti svoj 40 godina kad sam u Kikcu. Ja volim Kikac i volim da igram, volim folklor, obišli smo sa Kikcem skoro celu Evropu. Meni Kikac znači puno, eto proveo sam skoro ceo život, veliki deo života sam proveo u Kikcu, sledeće godine bit će 40 godina. Ja se zovem Jovan Purić, znači to je negdje 24 godine kako sam ja došao i doveo decu u Kikac i znači to je veliko ljubav prema tom Kikcu. Nisam prije nikad ni kolo igrao, zaigrao sam prvi korak u Kikac. Ja sam Joksić Lidija, u Kikac sam došla 1994. godine. Prvo sam dovela decu da igraju, onda sam se ja uključila kao član. Bila sam na raznim funkcijama, čak 2002. sam postala prva žena predsjednik društva, pa mogu da kažem da je to za mene bilo sve. Radost, sreća, veselje, ja sam od 7. godine u folkloru, to je život za mene. Pa to je zapravo ono što smo mi željeli. Mi smo željeli otvoriti jedno novo poglavlje, zatvoriti nekih 50 godina, obilježiti ga onako kako to jednom društvu koje već traje 50 godina i doliči i usuditi se, ako smijem tako reći, nešto možda sasvim neviđeno, nešto sasvim suludo napraviti, jednu kombinaciju mjuzikla, modernog plesa, folklora, sve to sklopiti u jednu cijelinu, jer zapravo, ako ćemo iskreno, mi svi i privatno, osim folklora, se svim ostalim segmentima koji ćemo mi ovdje i prikazati na predstavi, se time i bavimo. Što se tiče filmskog i scenarija što je bilo, ja mislim da je urađeno perfektno, da je publika oduševljena bila, da je to nešto što ljudi ne mogu, kažu, čak su mi posetioci koji su bili gledaoci, rekli su da su im suze išle na oči. Ja sam presrećan čovjek kad vidim ovako i najsam srećniji kad vidim publiku posle završetka ovog svega, da je publika tako vedra, vesela, otišla kući
svi su mi čestitali, ja im se zahvaljujem na poseti.